Iznajmila sam babi luksuznu kuću na najlepšem delu Zlatibora, ali nikako nisam mogla da očekujem ovakvu reakciju. Mesečno! Evo idu i oni s vama. Idu! Idu na Zlatibor! Kako što šta ti? E, ali bit ću kavel, neću ići na farno. Video ovo. Idu vraka! Iju! Jel smeta? Ne smeta! Smeta! Hoću otvorit vrata! Čekaj! Evo ti uče! Pa bol! Pa farit će mi frizuru! Ja bila kod frizerke juče! Iju napak! Krećemo na Zlatibor. Ne, baba, jesi jela nekad pilište? Da, nisam ja. Jesi jela pilište? Piliće. To ti je kao lepinja i onda belo meso i neki sir. Jesi bila nekad u Čačku? Da, neće biti u Čačku. Ako želite da izbjegnete ovakve probleme na putu, igrajte World of Tanks. Hvala World of Tanks što je sponzorisao ovaj video. To moram vam priznam, ja sam to ubacio kompjuterski taj tank ovo ono, zato što ja već imam iskustva, ja igram ovu igricu i znam da je ona vrhunska i besplatna igra. Hlad, inače profesionalni tankista, on, Džukac, zna da ih ima čak 550 tankova. World of Tanks ima realistične i masivne bitke, prelepe mape i istorijsku preciznost. Skupite svoju ekipu, osmislite plan i izdominirajte neprijatelje. Hlad, ja sam tvoj, ne dominiraj me. Hlad, bro, ja sam tvoj! Igrica je potpuno besplatna i ako želite da podržite mene, Gocu i Hlada, skinite igricu putem linka u opisu videa. I dobijate nevjerovatan paket. Šta ti je, vrati se, dobro? You good, bro? Hlad, u tom paketu dobiješ britanskog premium tanka Excelsior. 250.000 kredita i 7 dana premium akaunta. Dobijate i 3 premium za strašiće tanka za čak 10 borbi. Ali prvom paket važi samo za ljude koji se prvi put registruju. Hvala World of Tanksu, a mi se vraćamo u Čačak. Već kad smo u Čačku, morali smo da imamo babu na legendarni džak. Jel valja šta? Dobra, a? Dobra. Ako pojedete sve, svaka vam čas. Poješ ćeš sve? Poješ ćeš, da, možete. Ne, moj bolzit. Ovo je šteta da ostane. Žao kad nije deda. Jako. Ti ti dao bocu govorit za mene kad ja ne mogu matali? Nećeš, moje dupe. Ja sam mislila da neću. Jel ona se snima? Kad svijetli ovako crveno, onda snima. Kako ti bio, baba? Prelepo, tako da je više dana. Ide ovaj čovjek, ja stala na vrata, a on se gura onoj da izađe. Ja mislila da onoj da se slika sa mnom, više ovaj, onaj deda. Onaj deda više se prelazi u ulicu. Neko naši pratica nas je zustila da se slika s nama i bao mislila da sad svi hoće se slikaju. Plah, plah, nije se. Nešto mi ovo ide s brda dola, ovako nešto kod da ide. Kažete, baba, da se mi okrenemo, odemo kuće odmah. Ja bi ti bila zahvalna. Pa polako, baš se strugno. Ima kao put i onda se završava put i nema dalje. Pogledajte desno, tamo u daljini one zavejane kućice. Aj, jao! Nemojte! Kako li, si se ti umorio u toj vožnji? Da se baš razbudio, među ovim brdima. Pa to samo brdo ide. Babina posljednja ekskurzija s nama. Da. Pod medveda. Ne, ne, ima. Ma kakve medveda, ne ima od medveda. Veš, veš. Iju, deco, iju, deco. Pate kje. Nije mi za mene, već mi je za vas. Pa Dario, pa što nam tako. Ajmo napolje. Iju, ne mogu ja tu im izraći, ja ću sad... Dario, da. Sad ovo brdo, tu mene samo kruši. Brdo, da. Di gore. Idemo u brdo. Idemo u kuću. Idemo u kuću. Ja ću ostati tu iz kerovi. Jedna od kuću. Ja ne mogu ni izaći. Jel idemo? Znači, ovo nam je dnevna soba. Pogled je, brate. A imamo i TV. Wow. Pogledajte, ljudi, pogled.
Baš je dobar pogled. A gore? Gore spavamo, a? Gore imaju dve sobe i dole za jednu osobu. Sad nako for real. Kako će se baba popet ovdje? Ne znam, brate, ja kad dok se nisam popela, sam se toliko zadihala. Ja sam zamorio. Prvo babu pa ćemo onda njena. Ja sam rekla da je kreć kola za Beograd. E, je drmaso, daj Saška ruku, aj pod ruku. Di su drmaso? Šta su drmaso? Hi, my name is... Sam aj polako. Nemojte vi mene, ostavite vi mene tu, me zakopajte. Ja se još doterala pa i na frizuru išla. Da ste znali da će ovako biti, da biste prali frizuru. Ne bi ja išla. I u koliko da ima stepenica? Nemoj gledat. Ne smijem gledat ni gore. Polako, babo, polako. Koliko još ima? Još malo. Jesmo prošli polu? Jesmo. Ja kaže žena, gazdarica, juče bilo proleće, kaže danas zima. Sad kad nabijete kondiciju, neće vas deda prepoznat. Šta je rekao? Pa ja bole sa njom. Ostavili oni babu. Sad malo oduvam. Saj polako. Nije kraj. Idu vraga. Jel vam Vojvodina i dalje omiljena? I najlepše na svetu. A Dubaj? Kakav Dubaj? Kaki Dubaj? Ja nikud ne idem. Više deca, nikud ne idem. Sam kuće mogu ići. Ako uspe. Brati, ja sam mislila da ona neće moći jedno 10 minuta. O, brate, popela sam za 2 minuta. Evo, baba, još 3 stepenika. Kad baba dobije upolu mišiće, gotovi smo. Nećete, više se gotovi. Morat ću ići sami. Ja ne idem odavde dok ne sine proleće. Ulazi, baba. Baba, čekate rakijica i meze. Ta, daj, što ljuće? Da se baba nacvrcka, pa neće baba ni znati gdje došla. Ja živote, tugo gdje oni mene dovedoš. Da sam umrla iće, ne znala danas gdje je Zlatibor. Ti iš bit dole, ajde. Evo ti tamo. Aj, ovo glavno mom bebiše kod kuće. Kuća moja lepa, nikad te ostavit neću. Mešaču! Živjeli. Dede moje kući, živa, zdrava je. Beogradi smo. Dobro, pravi plaći, Bože. Nemoj da puštaš to sad. Ali je ovo moćno goce. Znači, brat. Šta je ovo iza? Neko tajno skrovište. Au, brat. Šta je to? Ne smeš da viš. Šta je? Ne smiješ da više. Daj da vidim. Ne može, subscriberi nisu spremni za ovo. Vidimo će ja. Nice, brat. Tajno skrovište. Pazi. Imamo čokoladice na krevetu. Dobar je krevet. I ovo je druga soba. Pa onda ponovno. Hoće ovo puća ako ja stanem. Ja sam zbojio za sebe. Htela sam se zahvalim Wild Nest Bear. Tako se zove, znači ovaj apartman, ova vila. I cijel ovaj kompleks se zove Wild Nest. Na Zlatiboru, hvala vam što ste nas ugostili, zašto je prelepo. I vi ako hoćete da isto budete u ovom apartmanu gdje su mi ili u nekom drugom, pošto imaju više, ostavit ćemo ovdje Instagram stranicu i tu možete ih nađete. Njih ima i na Bookingu i bukvalno svuda ih ima. I rezervišite sebe. I heard there was a secret card that David played and he pleased the Lord. You don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah. Na planinu donosi, a? Pa bacimo napred na put. Uzem grudu. Pa, donesi. Jednom donesi grudu. Kakva budala. Znači, juče je toliko bilo vruće, bukvalno bilo proleće, da danas se snijeg se sam topi od puta. Isparao, ne vidi se toliko na kameri. Toplije mnogo puta. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself. Hlad, dođi vama bre! Hlad, brzo! Dođi vama, magarac!
Šta si radiš, šta napadaš ovce? Gle Kratosa, ko Spartanac stoji. Ajmo Spartanac, Kratos, možeš ti to? Šta je 200 ovaca za tebe? Polako, baba, nemoj daleko ići, sam malo tu da vidiš. Jo, vidi je. Tebi je zima, brate, a? E, što ti je? Mi se spometnije od toga, Patke. I nešto će opravo? Možda glupa ideja. Ajde. Pa, nemoj ostavu, Mario! Jao! Glupa ideja! Teo sam da uzem snega, bukvalno imam svuda snega, bre. Kaj si ti vuda? Znaš, onako kad bacim kamenčić podskače. Aha. Da li to može sa snegom? Šta ti? Imao snega na ovoj kućici. Znam, glup sam, ne. Ajde, da li će uspjeti. Uspjelo je. Uspjelo je, bravo. Uvola, ova brza. Ajde, ovo je dobro. Jeste, no? Na Instagramu se nam ljudi preporučuju šta da jedemo i puno ljudi je reklo bajka restoran. Znaš kako je dobro. Evo imamo valja išta. Vruće. Kaže, bao, drugi put će biti mnogo teže da se popnem jer sam se najela. Još jedan bih želeo da se zahvalim World of Tanks na sponzorisanju ovog videa. Skinite igricu putem linka u opisu videa i očekuje se nevjerovatan paket.